plaća i zaista za grad, jer privlači sve više i više ljudi, sve više više naših sugrađana, sve više naše gostiju, drugih organizacija. I ono što je posebno, rekao bih, ove godine je da smo prvi put obezbedili da večeras za sve one posetioce koji budu ovde, Burek bude besplatan. To je, ako mogu tako da kažem, ta promjena u odnosu na sve do sadašnje, jeste mali napredak i promjena, ali u svakom slučaju u budućnosti ćemo podizati te nivoje, rekao bih, i kapacitete, kako bi privukli još veći broj ljudi, rekao bih, jer ipak burek, najbolji burek jeste niški burek i učinit ćemo sve da to tako ostane i u budućnosti. Imate priliku da na ovom mestu, pored reke, probate najbolji burek koji nude niški proizvođači bureka. Pored Nišlija, u takmičarskom delu pripremanja bureka ove godine bit će i učesnika iz Grčke i Bugarske. I ove godine majstori svog zanata pravit će burek za Ginisa. A posetiocima će u okviru ove manifestacije da se predstave i predstavnici, to jest kulturni poslenici iz država koje gostuju u Nišu. Naravno, bit će i umetnika iz Srbije i naših niških umetnika. Manifestaciju i ovog puta organizuje Unija pekara u saradnji sa turističkom organizacijom Niša, a pod pokroviteljstvom grada Niša i uz podršku najveće gradske opštine Medijana, na čijoj teritoriji se i nalazimo. Na početku obratit će vam se predsednik Unije pekara, gospodin Bratislav Vukadinović. Svo vreme sam razmišljao kako da krenemo, a zahvalnost dugujemo mnogima i moja je želja da, pre nego što otvorimo manifestaciju, da dam zahvalnice u vidu pekarske ruke, pozlaćene. Veče, dragi Nišlije i dragi gosti Niša, hvala na ovom predivnom priznanju. Drago mi je što se i ove godine družimo, družili smo se i prošle godine i sva sreća što nema kiše, da nas je večeras što više, evo i rimuje se baš. Neću mnogo da govorim, samo da vam kažem da mi je drago što je burek postao brend Niša i što večeras nemate samo čujem proizvođače i izrađivače bureka iz Niša, već i iz čitavog regiona, da su vam tu gosti iz Rumunije, Bugarske i Grčke, koje ja ovako u ime Nišavskog upravnog okruga pozdravljam. A vama, drage Nišlije, šta drugo da kažem, osim učite svoje goste koji dođu sa strane da se u Nišu burek jede prstima i da se ne kupuje na grane. Biće im lakše da se snađu u pekarama. Hvala vam još jednom i živaj. Večeras po 15. put, a u zadnjih par godina turistička organizacija zaista se aktivno uključila da pomogne realizaciju ove manifestacije. Burek jeste brend u Nišu, kako za Nišlije, tako i za sve goste koji dođu i za turiste. I imam posebno zadovoljstvo da vam kažem da smo se za večeras dogovorili sa Unijom pekara da je od ovog trenutka, od kada je manifestacija otvorena, burek, 1200 porcija bureka su besplatni. Tako da izvolite da se služite, samo vas molim da ne žurite. Večeras u čast večernog otvaranja i u čast bureka kao niškog brenda, besplatno se služi burek dok se ne potroši ta količina. Još jedna hvala živima. Ti bio uvijek na muro, a ljubav je naša roma, i ne znam šta je reći.